Pozdrav svima, ja sam Raja, ja sam instruktor joge, moja lična praksa je usmjerena ka Ashtanga jogi, ali minimal yoga kurs je, moram reći, mene uspeo da onako dubinski upozna i sa drugim stilovima joge, sa kojima ja nisam baš imala prilike da se ranije upoznam. I meni je to onako bilo dragoceno iskustvo iz razloga što je uspelo da me upozna, ajde tako da kažem, sa nekim novim senzibilitetima mog tela i uma i nekako da mi omogući da bolje razumem, pa možda i prevaziđem neke svoje fizičke i mentalne barijere. Možda malo više čak mentalne nego fizičke, da. Tako da, onako prosto rečeno, ovaj kurs je za mene bio jedna životna škola. Eto, stvarno mogu tako da kažem, jer sam izašla odatle, naravno, pored znanja koje se stekne tokom kursa, kroz praksu, kroz predavanja, kroz interakciju i tako dalje, ali donelo mi je stvarno neku novu kreativnost, neku novu ideju, energiju, ne znam kako god da se to nazove. I prosto bih stvarno preporučila ljudima koje na prvom mjestu naravno zanima joga, mislim to je logično, ali svako ko ima tendenciju ka tom nekom dubljem sagledavanju sebe, svoje psihe, svog uma, tela, ovo je stvarno jedno iskustvo koje bih preporučila tim ljudima. Ne samo zbog teoretskog i da kažem praktičnog znanja tokom kursa, već i zbog ljudi na kursu. Znači stvarno zbog instruktora, zbog predavača, zbog vežbača koji su bili na tom kursu, koji će biti na tom kursu. I evo ovako sad kad se vratim stvarno na taj poslednji dan kad se to se završilo, jeste bilo izazovno, stvarno bilo je teško, ajde tako da kažem, uslovno rečeno, mislim, ali vredno, jako vredno i jednostavno, evo sad mogu da kažem da mi pa i nedostaje, stvarno mi nedostaje, tako da se nadam da će biti i naprednog kursa, ali eto, što se tiče osnovnog, to je nešto što je meni onako bila jedna, ajde da kažem, prva stanica ka tom celom putu, malo ozbiljnijem putu kroz jogu, kroz tu filozofiju joge, način života, svakodnevnu rutinu i tako dalje. Tako da eto, nadam se da se vidimo i možda i na nekim časovima, na asistencijama i srećno da sve polazi.